lično se nisam sretao nikad sa diskriminacijom, ako ćemo govoriti o tome, o odnosu ljudi prema meni. Znači, uvek sam nalazio na dobru komunikaciju, uvek sam nalazio na razumevanje. Iz te strane Leskovac zaista mogu da istaknem kao grad koji je otvoren za osobe sa invaliditetom. Imamo punu podršku lokalne samouprave, imamo punu podršku ljudi, svih institucija, gde god sam se pojavio, zaista ljudi su izlazili u susret. S te strane ne mogu da se požalim apsolutno ni nešto što bi moglo da se nazove diskriminacijom. Međutim, veliki broj osoba sa invaliditetom sopstvenu diskriminaciju ne prepoznaje u tome da ne može da uđe u veliki broj ustanova, da mnogi formati nisu prilagođeni osobama sa invaliditetom. Vi nemate u javnim ustanovama, nemate gestovne prevodioce da mogu osobe sa oštećenim sluhom da komuniciraju. Nemate mogućnost da Anriter bude na svim javnim mestima i ustanovama primenjen kako bi osobe sa oštećenim vidom mogle da funkcionišu i da komuniciraju. Znači, mi imamo jednu situaciju da su te druge vrste pristupačnosti osobama sa invaliditetom onemogućene. To je ono na čemu da radimo. Te institucionalne prepreke su najteže smenjive, najteže izmenjive, tako da mi na tome moramo dodatno da radimo.